Grad Novi Sad daruje sve bebe rođene 1. februara na dan grada, iznosom od 200.000 dinara. Za mamu koja je rodila prvu bebu 1. februara, Dimitrija, gradonačelnik je doneo poklone koje je uručio glavnoj medicinskoj sestri Mariji Karadedli, koja će preneti pozdrave majici i detetu, s obzirom na to da su posete kliničkom centru Vojvodine zbog epidemiološke situacije iz predostrožnosti zabranjene. Dan grada započinjemo sa najlepšeg mesta, odnosno mesta odakle dobijamo najlepše vesti, u Novom Sadu iz porodilišta. I pre dve godine smo, odnosno prošle godine smo ustanovili februarsku nagradu ili poklon za svu decu rođenu na dan grada. Svako dete koje se danas rodi 1. februara, odnosno na rođenu grada, će dobiti pomoć od grada, odnosno podršku iznosu od 200.000 dinara. I koliko sam ja dobio informacije od načelnika i direktorice kliničkog centra, nemamo dve bebe od jutra, ako se nije umeđu vremenu nešto promenilo, i kao što je rekla direktorica, prva beba je dečak. Krenuli smo novu godinu sa Lenom, devojčicom, a sada dan grada dočekujemo sa Dimitrijom koji se rodio neposredno posle ponoći, tako da čestitam srećnim roditeljima, porodicama, naravno i svim novosađenima dan grada, i zaista je divna prilika da još jednom se zahvalimo i svim ljudima koji rade u porodilištu, u klinici za akušerstvo i ginekologiju, i da kažemo da smo ponosni na to što imamo sve opremljenije i bolje porodilište. Nadam se da ćemo širiti kapacitete svi zajedno, ne ulazeći u nadležnosti kome šta pripada, nego mi to doživljamo kao naravno gradsko porodilište i želimo da oni što više imaju lepih vesti za nas u pogledu rođene dece. Mislim da ćemo direktorica izneti neke nove podatke o broju dece rođene ovde, a grad će nastaviti svakako da podržava, ne samo u vidu ovih iznosa koje poklanjamo, odnosno dajemo za novorođenu decu, nego i putem i besplatnih udžbenika i besplatnih obdaništa i vidovdanske nagrade i mnogih drugih mera kojima olakšavamo i porodicama i deci i učenje i obrazovanje i pre svega boravak u Novom Sadu. I mi ne želimo da naša deca odlaze iz Novog Sada zbog muke. Mi želimo da naša deca koji putuju iz radoznalosti, uče da putuju, da nešto nauče, da se upoznaju i da se vrate, da im uvek ostane novosadska adresa mesto stanovanja. U ime Kliničkog centra Vojvodine i 3.500 zaposlenih, dan grada svim novosađenima čestitala je direktorka Kliničkog centra Vojvodine, doktorka Edita Stokić. Ja želim da vas obradujem i jednim podatkom, tako da kažem ekskluzivnim, i kojim želim da darujemo kao, evo, optimistični početak i obeležavanje ovakvog velikog rođendana grada Novog Sada, a to je da je tokom januara meseca rođeno, verovali ili ne, 607 beba, odnosno 590 porođaja. Da vam ne bih pravila dilemu da li je to bilo više dečaka ili devojčica, odmah ću vam reći da je bilo više devojčica i da je rođenje jutros malog Dimitrija malo verovatno krenulo da vuče pobedu sada u februaru i u korist samih dečaka. U Betaniji se nadaju da će do kraja 2020. godine biti rođeno više beba nego prethodnih godina.